Kao što sam vam rekla malo pre, sa mnom je Goran Kostić, numerolog. Dobar dan, dobro mi došli. Bolje vas našao. Prosto mi bude žao kad se uključimo u studiju, zato što koristim priliku da vas pitam sve što me interesuje. Potpuno sam sigurna da je takav utisak i našim gledaocima. Zato sam im obećala, bez da se konsultujem s vama, ali evo vi ste me podržali, da otvorimo linije, da pustimo nekog od njih da nam se jave, da vas pitaju ono što ih interesuje. Možete da im odgovorite ukratko, prosto da im date neke smernice. Naravno, nemamo ni uslova, naravno. Ali evo da, dok ne budemo imali uključenje, da počnemo malo da osvežimo znanja i malo da osvežimo pamćenje. Prošli put kad smo se videli, pričali smo malo o numerologiji uopšteno. Ajde opet da počnemo od tog samog početka. Pa da li da počnemo od početka? Tako smo logično i počeli, se počinje logično od početka, pa smo zbog uključenja preskočili dosta toga. Ja, ovi to što kažeš, ajmo sad od sredine. Pa da ne počinjemo, ajmo od sredine. Ne mogu sad, toliko mi memorija baš nije dobra da se setim na kom smo numerološkom ličnom broju stali prošli put, ali mi smo negde oko trojke stali. Ja sam sad htela da kažem iz dečeta. Ne, upravo. Tu smo negde, da. Tako da, pa evo ljudi... Ali može slobodno ta trojka, pošto sam ja trojka. Da ponovimo trojku, dobro, to je jasno, igrom slučaja. A da ne budemo ipak neskrivni, idemo ipak na četvorku. Slažem se. Ljudi koji u ličnom broju nose kod četvorke su negde u obavezi da, ovo sad će možda zvučati malo teatralno, ali da na teži način prožive ovaj život, da uz više žrtve, uz više truda, uz više napora, energije na kraju krajeva, odžive i prožive ovaj život, a ukazuje na to da su preuzeli otplatu porodične karme. Ili ti po naški ovde rečeno neko prokletstvo, da pričamo jezikom koji je u Srbiji vlada. Tako da, eto, to negde donosi otežanja. Naravno, to su ljudi koji su maksimalno pedantni, precizni, ponekad čak sitničavi, ali na svoju štetu. Logično, jer sebe tu potroše, ubiju, unište i tako dalje. Tako da, eto, negde njima, ako se budu pridržavali pravila, red, rad i disciplina, apsolutno uvek je garantovano dobar ishod, šta god to bilo u pitanju, ljubav, posao, zdravlje i tako dalje. Znači, maksimalno da se pridržavaju nekog tog pravila, red, rad, disciplina. Gorane, te dok da pitam kakva nam je situacija s peticom, a već imamo nekog na vezi. Ja sam znala da će ovako to da izgleda. Dobar dan, dobro mi došli. Halo. Halo, dobar dan. Čujemo vas odlično. Recite nam slobodno kako se zovete i vaš datum rođenja. Zovem se Verica. A mene je interesuje za mlađu čerku. Dobro. Nijem datum je, dajte onda. Aha. 16. drugi. 15. 16. drugi. A 16. dobro. Da, da, da. Godište? 80. Dobro, i dajte mi konkretno pitanje šta vas zanima. Zanima me da li ću da postanem baba od nje. A da li je udata čerka? Prvo to da vas pitam. Pa žive nevenčano 5 godina. Dobro. Ona nosi jedan specifičan kod koji glasi 999. Znači, isti je bio ritam, i generacijski broj i lični broj. Tako da negde obaveza otplate karme nekako nije prisutna, generalno karme, s tim što je jako bitan i datum supruga, odnosno zeta, pa ako je gospođa na liniji, ja bih molio da mi da i datum zeta. Ili makar u režiji da... U svakom slučaju. Može, može. Dajte mi. Ok, učinu. 1. juni. Dobro. Isto 80. godište. A recite mi, da li je kod zeta sve u redu što se zdravstvenog aspekta tiče? Pa nije, trenutno je bolestan. Dobro. Generalno, upravo na snazi je veoma povoljan aspekt. Ako se taj faktor vezan za zdravlje, ga tako sad u ovom trenutku nazovem, prevaziđe, postoje šanse da do začeća dođe upravo u nekom periodu koji je tu ispred nas, tačnije do kraja godine. Nije ovde, Bože. A eto, a kažem, što se zeta tiče, taj zdravstveni aspekt je negde prisutan i problematičan, ali eto, daće Bog da to bude sve u redu. Obično, kada su ovakve pitanja, je neophodno uzeti oba datuma, znači oba partnera. Svi imamo neke svoje aspekte koji su dobri ili loši ili ovakvi ili onakvi, ali upravo za te partnerske odnose, naravno, šta je bitnije nego ostvariti potomstvo za jedan stabilan par, onda je jako bitno da se oba datuma uzme, odnosno kodovi da se preklope. Evo, Goran, ja sad učim, od sada ću ja biti profesionalni asistent. Ja ću znati čim je pitanje tog tipa, reprodukcija, odmah uzmem datum i partnera da skratimo proceduru. Eto, svakako, mnogo ima takvih pitanja i ljudi kao pa kako, pa tako da imamo u planu neko formiranje neke male škole numerologije, pa možda, eto, ko je zainteresovan, možda na neki način nek me pronađe gde već treba da me nađe i dobit će sve informacije. Odlična ideja. Opet imam brdo pitanja za vas, ali mi opet imamo gledaoca na vezi, a znamo da gledaoci imaju prednost. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našli. Izvolite, Goran vas sluša. Pa doktor, da pitam, može zdravlja nešto.
Datum? 25.10.60. To je vaš datum, lično? Da, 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 moj datum. Dobro. Dobro, recite mi, zdravlje je vezano za neke neurološke probleme? Ne, srce ne. Pa kod vas je primarno neurološki taj aspekt prisutan, da ga tako nazovem. Znači, eventualno ti neurološki problem i problem sa cirkulacijom. Da. Tako da je tu verovatno nešto s krvnim sudovima. Da. To neće biti tipično neki srčani problem, tipa, ne daj Bože, infarkt ili tako nešto. Da. Ali nešto vezano za krvne sudove i o tome morate da povedete računa. Ono što je jako bitno, sledeća godina vam je jako dobra da, ako to tako mogu da kažem, da dovedete u red svoje zdravstveno stanje, s tim što je kod vas sve što je vezano za alternativni način najbolji izbor, gledajući vaš kompletan kod koji nosite. Ne. Tipa čajevi, melemi i tako dalje. Ne. Eto, još nešto vas zanima? Ništa, hvala. Molim, prijatno. Hvala vama. Eto, dobar savet. Često zanemarujemo alternativnu medicinu i sve one aspekte koje ona kod nas može da proizvede u smislu da nam pomogne. Odmah pribegavamo ovoj formalno i zvanično i odmah neki antibiotici, neki jaki lekovi. A gro stvari možemo da otklonimo. Ja odmah da kažem, ja nisam protivnik ni ove medicine. Absolutno. Klasične, da je tako nazovemo. S tim što sam uvek pristalica da se pre to proba, tipa, eto, od najobičnijeg belog luka, koji je fantastičan antibiotik, biljni, naravno. Nemo i odmah se uhvatimo za pentreksi ili kako se već sad zovu neki sirupi. Ali dobro, to je to nešto. Znači, propolis je čudo, bi se za ne radi nikakvu reklamu, nikome čisto pričamo. Znam, znam. Znači, propolis, produkt, pčelari ga svi imaju. Znači, toliko dobrih stvari koje jednostavno možemo. Kopriva, bukvalno po Beogradu ima malo zapuštenim delom Beograda pun koprive. Nismo se setili da skuvamo čaj od koprive, da je osušimo ili napravimo. Ja se sećam, ja sam čak ovaj, kao klinac, prinudno pojeo porciju koprive skuvanu u obliku spanaća. Ali sad bi je vrlo, i sad je čak i konzumiram rada. Ali kažem, eto, to je nešto što nemamo, nismo uveli u naš život takve neke stvari. Ili smo uz put izgubili. Ili čuveni sok od zove, ili cvet od zove u obliku čaja, koja je za respiratorne probleme fantastičan. Sve smo to negde zaboravili. Jeste. Uhvatimo nešto drugo, pijemo, gazirano ovo, ono, ali sad to je neka druga priča. Da se vratimo mi našim peticama. Ja mislim da nas petice sada čekaju da krenemo da pričamo, a mi stalno prekidamo. Mi smo dali da ljudima, verovatno se zaboravili, znači, bukvalno, sve brojeve iz datuma rođenja moraju da se beru i svedu na jedan prost broj, to je otprilike lični broj. Naravno, od 1 do 9. Ne znam, 18. 5. i ajde uzmemo 12. možda bolje. 18. 12. 2000. recimo nek bude. Znači, 1 plus 8 plus 1 plus 2 plus 2 i naravno 0 daje uvek isti broj. I eto ga, lični broj. Da bi čisto znali ko je šta. Kako da dođu do svog ličnog broja. Kako da dođu do svog ličnog broja. Najjednostavniji način. Pa evo, petice su onako pre svega veseli ljudi, dobri animatori, jednostavno uvek omiljeni u društvu. Mladoliki, apsolutno. Iz iskustva govorim da čak i starije ljudi, osobe i muškog i ženskog pola koji nose peticu u ličnom kodu su izuzetno mladoliki. Ali stvarno, to je nešto neverovatno koliko to negde njima daje. Pretpostavljam taj duh da negde utiče i na sam taj fizički izgled osoba. Eto, to je ovako za njih specifično. Mogu u nekim momentima, moramo i neku manu da navedemo, da bude sve u superlativu. Ajde, da je malo da bi manić. Mogu da budu malo skloni hazardnim nekim igrama, da je eventualno loto, čak i nešto dalje. Ono. Nekad dalo kocka u moj vreme, kad sam bio mali kocka, se kaže, to je bio glavni porak. Tako da, eto, to je to nešto što bi za njih moglo da se kaže. I svakako su osobe za koje bi bilo preporučeno da rade ili u medijima ili u nekim javnim servisima. Negde postoji komunikacija s ljudima, jednostavno, u tom širem smislu reči. To im prosto ide. Apsolutno. Kakve su nam naše šestice? A šestice su ovako, verovali ne veliki broj umetnika, pre svega pevača i glumaca, upravo u broju šest, odnosno lični broj mi šest, da ne poverujete. Upravo su to dobri glumci, pevači, zabavljači u tom. Petice su zabavljači u smislu pričanja fazona, dogodoština, anegdota i tako dalje. A ovo su ljudi koji su jednostavno dobri animatori kroz pesmu, kroz glumu, kroz eto tako nešto. U svakom slučaju, umetnost bilo kog profila. Vrhunski slikari su takođe nosili broj šest. Tako da evo, u našem okruženju ima ko zna koliko šestica u trenutno aktuelnim zvezdama, da ih tako nazovem. Jel vršite neka tu vrstu provere? Uvek. Kad recimo vidite uvek, tako verujte, neke koje ko je datum rođenja, pa onda proverite da li uvek odgovara onome što vi znate o tom broju. Uvek me zaintrigira, tako da, eto, čak sam vraćao film, da tako kažem, i u neke
ličnosti iz moje mladosti, tipa kad sam ja bio klinac, to bili neki poznati glumci i šta ja znam, uvek je znači, to tako. Znači, neverovatan broj. Dugujete mi 789, ali dugujemo i odgovor našim dragim gledalcima. Ja sam, Gorane, znala da ćete imati ovakav efekt. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan. Izvolite. Imam jedno pitanje, to jest ljubav i zdravlje, ako može. Dobro, to su dva pitanja, ali može. A dajte mi datum. 6. januar 1986. To je vaš datum, lično? Da. Dobro. Evo, ako ste pratili od početka ovaj deo emisije, vi ste upravo lična četvorka o kojoj smo pričali malo pre. Tako da negde kod vas to sve ide na teži način. Recite mi vaš status sada, da imate li partnera ili ne? Ne. Upravo period koji je pred vama, tačnije vezujem se za septembar mesec, a vezan za neki događaj tipa skupa porodičnog veselje ili čak i nešto negativnije, neki tužni skup, nebitno. Uglavnom, neko porodično okupljanje može da uslovi upoznavanje vašeg životnog partnera, da tako kažem. S tim što će to svakako biti neko ko je malo onako ekscentričan u smislu da odudara od okruženja ili se bavi nekim poslom koji nije običan ili, eto, umesto da bude, ne znam, dobar lekar, on je odličan slikar ili tako nešto. Neko ko odudara jednostavno od... Možda. Možda čovjek bi šestica dobro odgovarala četvorci da je malo da animacije u životu. A što se zdravlja tiče, apsolutno povedite računa o ginekološkom zdravlju. Sve drugo je manje više onako, da kažem, pod kontrolom. I štitnu žlezdu prekontrolišite. Hvala vam puno. Molim, prijatno. Hvala vama. E, sedmice. Sedmice. Ja sve žurim zato što znam da će odmah neko da nas ove. Pa dobro, da stanemo sad pa da ostavimo ova tri za godine ili... Ne, kad dođete mi sledeći put, a ne sme to da bude ovako velika pauza kao sada. Aha, pa godinu dana, baš sam pre neki dan u režiji pričao pre godinu dana. Ne sme da bude toliko, mora da bude mnogo kraće. Dobro. Onda ću ja imati druga pitanja za vas. A sad završamo naše broje. Sa sedmicama. I ostavljamo osmicu i devetku. Ne, ne, sve. A sve teramo. Aha, dobro, ne znam zbog vremena kako stojimo. Samo vi izvolite. Okej, pa evo na brzinu. Sedmice u moje vreme je bio Proka pronalazač u onom crtanom stripu. E, sedmice su bukvalno takvi ljudi. Znači, ljudi novog, odnosno ovog doba, sadašnjeg, ljudi veliki mislioci, inovatori, ponekad malo naporni u smislu filozofiranja, vole mnogo da raspredaju teorije raznorazne, izrazvijaju i tako dalje. Ali u svakom slučaju neko ko može da onako zadivi nekim svojim znanjem ili nekim svojim pristupom. I ono što bi negde za sedmice još morao da naglasim, da probaju da svoju nervozu, koja je apsolutno prisutna kod njih, uvek nekako kontrolišu. I za njih je neko okretanje duhovnosti, u kom god to kontekstu bilo, uopšte ne propagiram religiju, ništa tako, jednostavno da sebe negde pronađu u tom nekom smislu. I tu će onda naći taj balans. Taj balans i da jednostavno guraju da idu dalje. Vrlo neobični ljudi, kažem čak i po izgledu neobični, ili su... Evo kažem, nenormalno visoki, ali tako nekako odudaraju. Atipično ili oblačenje, ili nešto uvek odudara od okruženja. Znači, totalna atipičnost u odnosu na svoje, odnosno okruženje te osobe. Eto, dolazimo do osmica. To je nešto za sedmice, sa svim okej. Osmice su nekad bili, verujte, upravo kroz ono što smo pričali, analize raznih nekih datuma i ličnosti. Osmice su bili ljudi koji su bili ili veliki vojskovođe, ili tako u tom nekom smislu lideri. Veoma su dobri za... Ništa ne mislim ružno kada ovo kažem, za potčinjavanje drugih ljudi. Znači, jednostavno mogu da obrate toliko, odnosno da skrenu toliko pažnje drugim ljudima na sebe i onda bukvalno, neću reći, manipulišu njima, ali apsolutno mogu da vladaju. Tako da, eto, to je nešto za osmice specifično i u njima se i preporučuje to nešto tipa vojna neka profesija, milicijska ili kako se to već sad kaže, MUP ili već nebitno. Eto, tako nešto i u kontra smeru medicina, ali isključivo vezano za hirurgiju. Ili, ne mogu svi da budu hiruzi u medicini, ali neka sestra koja radi pri instrumentarka, recimo, u operaciji, tako nešto, tog profila, tog tipa. I za osmice još ima jedna, pa, polunegativna osobina. Njihova, veliki su psihosomatičari. Znači, svaki neuspeh, svako nezadovoljstvo, znači, tu mogu da potunu skroz, jer im baš treba puno da se povuku i izvuku, znači, na onaj nivo gde su bili. To je ovako za njih specifično, ali kažem, jako dobri. Svi smo skloni s vremena na vreme. Pa dobro. Ali ne u toj meri, očigledno. Da, i osmice, naravno, i na drugim nekim nivoima mogu da budu. Ako ste sebe prepoznali, imate osmicu u generacijskom kodu. Moguće. Pa otud ovo može da se negde, ne tako drastično kao za osmice u ličnom, ali... Nikome ništa ne pita, ja komentariš. Dobro. Evo, a ove obrnute šestice, oni su vratno sve kontra. Pa devetke su generalno najzatvoreniji ljudi kojima se ne može mnogo ni pomoći, ali ni odmoći, jer jednostavno imaju svoju neku kapsulu u kojoj borave. I u svakom smislu reči, jako
teško i pitanje da li se ikada ikome otvore do kraja. Nisu brljivi kao trojke, na primjer, koje uvek sve ono ispričaju ili tako ono izdeklamuju ili šestice koje eto, imaju potrebu da se videli poveravaju. Videli smo primer malo pre, jeste, te trojke koja jeste, brblja. Tako da eto, devetke su, i de, za devetke se vezuje ta neka priča nasleđa. Ja citirat ću iz jednog udžbenika, kaže devetke nasleđuju sve od imetka do bolesti. Znači za devetke oprez o tome od čega su eventualno bolovali preci, u smislu baka, deka, ali sad za neke dalje pretke, čisto i znamo. Odnosno, čisto sumnjivam da znamo i kako su se zvali, a kamoli šta više. Ali eto, znači, obratiti pažnju pre svega na roditelje, na bliske krvne srodnike. Eto, da, kod njih je vjerojatno izraženija ta genetika. Upravo, da. upravo je to. I eto, one da povedu malo više računa o nekim... nismo sad razdvajali po tim zdravstvenim aspektima sve, ali recimo za devetke specifično povedu računa o svojoj koži. Mm-hmm. Znači, koža može da im bude problematična, čak i neki problemi s nekim melanomima, pa i nešto ozbiljnije od toga. Eto, tu je jedan ovako baš radikalan savjet njima, da o tome povedu računa. Pa da, ali prevashodno dobar savjet. Da, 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 pa treba kažem, dakle, nismo, svaki broj naravno vuče nešto najvažnije. Svoje, ali evo, za sada neka ostane to, ovaj, da možemo te generacijske brojeve onda nekom sljedećem druženju, da. Koji su vezani za zdravlje, naravno. Pomenuli ste jednu meni interesantnu temu, to je škola numerologije. Dobro. Prošli put kad smo se videli, ja mislim da ste mi rekli da vi ovo radite puno, puno godina i mislim da to iskustvo ide vama u korist i da ste zbog toga toliko sada dobar numerolog, jer da to, to prosto nije puko učenje o određenim brojevima i šta oni sa sobom nose, nego iskustveno dobro tumačenje onoga što vidimo u samoj numerologiji. Apsolutno. I jednostavno je to nešto što, verujte, i dan danas non stop nešto novo iznalazim, pronalazim. Jednostavno mora tako, ne može drugačije. Naravno, iskustvo u smislu rada sa ljudima kroz njihove povratne odgovore donosi upravo potvrdu svega toga. A koliko je potrebno u proseku vremena da neko ko apsolutno ništa ne zna o numerologiji sazna osnove, elemente, samo osnovne elemente, upravo, osnove numerologije? Upravo, razumeo sam što me pitate. Pa recimo neka 3 mjeseca bi bilo sa svim, odnosno to bi negde bilo nedeljno jedan dvočas koji se uvek pretvori u mnogo više od dvočasa. Uvek ima tu i pitanje. Pa pitanje jednostavno kroz tu praksu, kroz izradu konkretno polaznika i obrade njihovih datuma, ako to nije su više gruba reč obrada datuma, znači da se to dođe do toga, do te spoznaje, naravno mora taksativno da se zna šta koji broj znači. Sve dalje je formulacija koja zavisi isključivo od tumača, od njegove retorike, od eto, njegovog vokabulara, od svega toga, jednostavno, kratko i jasno. Znači, kaže, ima četvorku, završio si. Znači, nije tako. I bilo je i takvih situacija da se ja zgražavao. Znači, ta četvorka nije tako loša koliko je mnogi predstavljaju.